Dobar dan. Nedelja 17. jul. Negde posle 12 časova. Iza mene radnici komunalca rade veoma značajan posao u okviru kompletne organizacije večerašnje humanitarne akcije. Oni su uredili parking, raskrčili tamo ono šiblje koje je bilo na sup. Evo, pogledajte. A sada pokušavaju da operu i ovaj deo parkinga da se voda sakupljala, s obzirom da su neke rešetke zatvorene. Veliko hvala Bobanu Toliću i njegovim saradnicima, radnicima komunalca, što su na svoj način doprinili da večeras svi učesnici ove spektakularne humanitarne akcije da se nalaze u pristojnom čistom ambijentu. Da podsjetim, veliki broj vlasnika starih automobila se prijavio. Oni će ovde izložiti svoje automobile, a kutija u kojoj ćete postaviti određen novac bit će postavljena evo ovde negde. Mihajlo će sa svojim roditeljima doći oko 18.30. Na skupu će se tokom večeri prodavati i sokovi koji su takođe dar i time se obezbediti dodatno sredstvo. Sve ostalo pogledajte na našem portalu. Dođite večeras. Dođite da još jednom mi Piroćanci pokažemo da smo dobri ljudi, da smo svi na svoj način Mihajli. Neće se zagreje do pet. Neće. Oni treba 20 kila led da stave. To bi se pripredjeno to zgodno. Da. Jako često. Evo, pogledajte. Neću ja govorim čega je sve bilo ovdje. Ovo je dobro i za vrtić gdje se radi. Da živimo u čistom ambijentu. Hvala radnicima komunalca.